Alas smo se proveli, a? No, niko naš. Orman je uklonjen, to je najvažnije. Da, bome da je uklonjen. Sklonili smo ga još sinoć, a Keva ga nije vratila. Slušaj, pa mi jesmo jedna porodica, jel tako? E, sad ću ja vama da ispečem palačinke, a? Nema majke. Kako nema majke? Čekaj da ja... Vera! Vera! Jer čuješ ti moje reči? Ne, ne. Uzalo vičeš tata. Vera! Ćale, ne viči. Možda nam i ne treba. A možda ni mi njoj ne treba. Slušaj, da te nisam čuo da tako govoriš o majci. Jer jasno? Idem ja da je potražim. Šta je? Danas ne radim. Nedelja je, pa da bom radim. Ako ti odeš, nikad se neće vratiti. Ostani, ubrzkat ćeš stvar, veruj. Vidi, balavce. Ja dopaskam stvar. Je li, da mi niste vi pomogli kad sam je prvi put doveo ovdje? Da mi niste vi pomagali kad ste se rađali? Ili možda vas je roda donela? Ajde, išo, bojca. Ako ti odeš, nikad se neće vratiti. Kunem ti se. Kuni se ti u Svetog Petra. Jesi čuo? Onda ću ja ostati bez igde ikoga. A Milan će imati oca. Šta ti pričaš? Čekaj, odivam. Odivam. A šta sam ti ja? Bio si mi izgleda otac. Bio sam i jesam ti otac. I znam sve isto koji tvoja majka. Znam da kuvam, znam da perem. Dobro. Ne znam da štrikam i da heklam, ali... A da peglaš. A ljubav. A kolači. Kuš! Tata, ne idi ti da je tražiš. Dobro, a ko će onda? Ovaj žvalavi Boško sa federima. Ko je žvalav i sa federima? Sine, daj mi onu stvar. Saša, sine, ajde uđi u ovu sobu. Ma nemojte. Izvinite da niste pogrešili adresu. A da nisi ti možda pogrešio adresu, sobu kad ti govorim, ne? Da li ste vi čuli moga sina ili treba dete da ponovi? Možda hoćete da ja stupim u akciju. Slušajte vi, ona je slobodna žena, znate? Od danas više nije. A slobodne žene možete da pronađete uveče, kod Kalimegdana. Zdravo! Pa mi možemo i drugčije da razgovaramo, znate? Zrpio si mi reč. Sine, daj mi onu stvar iz fioke! Slušajte, ja sam učenik Bruce Lee-a, vidjet ćemo se mi još, znate? Koju si stvar tražio, tata? Ma to se tako kaže pred neprijateljem, razumeš? Idem ja sada, a vi zaključajte za mnom i ne puštajte nikog. E, stani da to očetkam. Ne treba, sine, ne treba. Jeste me razumeli? E, ajde kod mene. Ključeve ovamo obojica. Sve sam čula. I samo oko oca, majka na dud. Mama, ti od sina će od mam. Od juče ono što ste mi priredili u školi. Da ćutite, išla sam da spavam kod Ujna Lile. Pršte mi glava. Hoćeš oblom? Hoću konopac da se obesim. Mama, hoćeš čaj? Mamice, koju ćeš pesmu da ti otpevam da te prođe glava? Znamo koju ti pesmu voliš. Koju? Bolujem ja, boluješ ti, bolujemo zbog ljubavi, jer nikoga ne ljubim ja, osim tebe, dušo moja. Samo oko oca, rastorokali se tatice ovo, tatice ono. Pa mi ga baš nismo puštali da te on traži. Teli ste da me sotarasite, priznajte. Ma nije, nego znaš ti, tati. Ima prvo da shvatim prvi bite, pa u drugi. I da bi te pronašao bio bit kolat. Šta kažeš? Jer se tako ocu izražava ko te to naučio. Pa ja ću sa svima vama izgledati. Jesam li ja ovdje svoj? Ne ti, nego Boško. Od sutra si ti, Milane, moj, a ti njegov. Čiji?
tvog bajnog oca, pa ga ti češljaj, pa ga čepkaj, pa ga ti mari, pa ga i osedlaj ako hoćeš, a Orman ima da se vrati na svoje mesto. On meni da menja, Orman. Od sada ja komandujem, sedite ovdje da jedemo. Nemamo ništa. Pa da, on nikad ništa nije ni imao. Idemo kod mene. Ma nemamo ni mi. Kako to i ko to mi? Pa ja onaj tvoj Boško. Boško pojao 30 jaja. On i njegova pantličara. Ne mrdajte. Od sada ja otvaram i zatvaram vrata. Neka devojčica, da nije pogrešila. Pa nije, to je Ceca, naša školska drugarica. Pusti je, mama. Krpi nam odeću i hranila nas. A tako dakle. Krpi. Dobar dan. Dobar dan, mala. To je prošlost. Šta je prošlost? Tu kad sam ja bila mala. Zovem se Ceca, gospođo. Zdravo, Sjanci. Ćao. Ćao, Ceca. Donala sam vam klopu. Brinut ću vama do smrti ako ne umre od glavobolje. Sedite, postavit ću sto. Parizer, šunka, sir, isečen hleb, jogurt. Čekaj, dete. Čekaj. Pa, kako ti to ovde? Lako, ako ste vi gladni, gospođo, izvolite, sedite. Pa čija si ti? Imam i tatu i mamu. Neki ih nemaju, ili imaju raspamećene roditelje, ili pregrađene, ili što je retko, vrlo retko, zaljubljene. Vrlo si pametna. A koji si razred? Isti kao Sijamci. Sijamci? Zašto ih zoveš Sijamci? Vi ništa ne kopčete. Ne kopčem? Zato što ih niko, ama baš niko ne može nastaviti. Tako dakle. A zašto ti je vezana glava? Mamurluk. Šta kažeš? Mamurluk? Od čega mamurluk? Od alkohola. Znate, mnogo pijem. I sad se malo cvrcnu. Pa šta na to kažu tvoji roditelji, dete? Ništa. Nadaju se će skoro umreti. Jadni oni. Bog neka im bude u pomoći. Ti treba da ideš kod lekara. Bila sam kod šestorice. I? Digli ruke. Jo, što me boli glava, pućić, imate li slučajno aspirin? Aspirin? A svi nemamo deca aspirin. Ići ću ja da kupim aspirin i vi je pripazite. Požurite, zlo mi je. Hoću ju, ovo još nisam nikada ni čula ni videla. Jo, genije si, Ceco, i mene sam uplašila. Nikad nisam vidio kevo. Raspametila se. Još ću ja nju da obradim, a poslije ću mi njega. Mada je lak. Ko je? Julka, otvori. Nije on tu. Otišao je na godišnji odmor. Pa moje haljine? Nisi ih ni imala. Osim toga, nemam ključ. Šta je, malo? Opet noktiran? Ostavite vi mene na miru. Molim, molim. Dobroveče, komšija. Dobroveče. Ne spava? Ko spava se, deci? Izvinite, mislio sam, ponoć je pa. Pa šta, ako vam se sedi, sedite, ako vam se spava, spavajte. Ovo je slobodna država. Tako je, komšija. Šta je tako? Pa to mislim, sloboda, država, ponoć. Ko je rekao ponoć? Niko. Šta je samo, komšija? Šta vam se događa? Ništa. Čekam da snesem jaje. Znate, ja noći nosim jaje, tako me majka rodila. Dobar vic. I ja ću malo ostaviti. U stvari, i meni se ne ide gore. Ona moja, nervozna kad se budi i tako. U stvari, ovo je moj stepen. Vas nisam nikad ni dovoljno. E, od noćas je moj. Imate nešto protiv? Ne, ne ljubo, ne ljubo.
Sedi i koristi je. Dobro, kako vi kažete. Mir! Mir, mir, deco, mir! Slušajte me dobro, evo ovako, ja postavit ću jedno pitanje. Ko od vas ima roditelja, oca, jeli? Ovako debelog, sa kratkim vratom i sa brkovima. Ajde ti. Moj otac je Ćosa. Dobro, ti sedi, ti sedi. Ti? Nemam tatu, rodila me samo mama. Tišina! Tišina. Ajde ti. Moj otac je Ćelov. A brkovi? Pa, zabranila mu mamu, zato što uvek kada jede supu, isprlje. Sledeći. Sedi. Evo. Ovako ćemo, neka iziđu svi učenici sa brkovima, ajde. Tišina, deco, molim vas, neka iziđu oni učenici čiji očevi imaju brkove. Ajde, brže. Ajde, poređajte se ovdje sa tabu, ajde. Ovdje. Nemojte da bacate te papiriće, molim. Smirite se. Ajde, opiši oca. Pa, moj otac, kako Šta? Da kažem, moj otac najjači. Gde je najjači, što? Pa, u gradu, a i u... U? U Srbiji. Čim se bavi tvoj otac, kad je najjači? Pa, boksom. Tišina, boksom, je li? Da. Tvoj, ajde ti, nema tata tvoj brkove, da ne, ajde ti, pozdravi tata, ajde nam. Tišina, ti. Moj otac nema brkove. Pa što si izašla? Volela bi da ima. Ajde, beži. Tišina, ajde ti. Moj otac ga ima. Dalje? Šta dalje? Pa, vrat, kratak, debel, ima. Jok more, ima guki žiraf. Pomoć u njega si krećimo plafon. Tišina, ajde ti nam, tišina da se. E, ti. Naš otac ima sve ono što vam treba. Ne razumem, šta znači naš otac, ko? Pa moj, njegov. A šta ste vi jedan drugom? Braća. A, pa da, Mitrovići, aha. Da. Znači, to je bio vaš otac. Je bio on prekjuče u školi ovdje? Jest. Bio ja, tu smo onda, da, dobro. Recite vi vašem ocu da on neizostavno dođe u školu, da ja treba s njim nešto, da porazgovaram ja s njim nešto. Je li jasno? E, u redu. A, mislim, šta vam je otac, čim se bavi, šta je radio? Kasapin. Pa, ajde te, Mitrovići, vi na mesto. Ne mora onda, ima sigurno mnogo posla. Tišina, deca! Ima posla, ajde. Dobro, onda ne mora, da. Tišina. Deco, ovo je, u stvari, ovo je sad bila jedna mala anketa. To je... Sedite, deco. Dobar dan. Kolega, kod Napoleona, a? A ne, nismo. Ne? Niste? Nego gde ste? Kod Brkova! Gde ste? Kod Brkova! Bravo, znači došli ste do Bizmarka. Nastavite, kolega. Samo bez mitinga, molim vas. Bizmark. Stan niste našli? Ne. Za večernicu, podsjetite me, vidjet ću ja. Ne sutra. Preko sutra. Ja ću... Dakle, deco, stali smo kod Bizmarka. Da. Kao što sam rekao, Bizmark... Komšinice, s koškom ili bez koške? Bez. A za kuće? To mi za muža. A za vas? Ja držim dijete.
E onda menjajte kasapnicu. Zašto? Za babino brašno. Takvi smo ove godine, gospođo, doviđenja. O, mala! Dobro se, Milo. Dobro, velika. Kako si velika? Šta ima novo? Dakle, ključe. Pa od vašeg stana. Važno je da danas idete pre nje. Pre koga? Pa pre nje! Shvatio sam. Divna si ti, mala. Evo sad ću ja. Gotovo, komšija, gotovo. Neki je pola 12. Za kako, za koga? Za mene je minut do 12. Gotovo. Strpljenja malo samo. Sad će tatica. Samo da budu reš. Pazi, ide mamica. Pa šta? Šta je ovo, provala? Kako je ušao? Ali, Vera, pa ovaj stan je zajednički koji deca sve ostalo... Ništa nije zajedničko, pa ni deca. Milane, dođi ovamo, brzo. Vera, Milana je sud dosudio meni. Ja sam sud, menjamo decu, a vi napolje i orma na mesto. Ali mama. Sine, od danas ti je on mama. Brže, brže. I navuci orman kasapine da te ne bi opominjala. Vidi, vidi. Menja decu, troši struju, plaćam alimentaciju i još ima onog klipana. Smiri se, tata. Stvar je, veruj mi, ipak krenula. Nije krenula, mali, nije. Šta štrikaš? Džem. Pa jedan si već naštrikala. Otvaraš butik, a? Nekom butik, ima ih dvojica. Koji? Sijamci. Kakvi sijamci? To su moje školske drugovi, čiji su roditelji rastavljeni ili odvojeni jednim ormanom, pa se ja sam staram o njim. Pa koliki su? Isti kao ja. I ti se staraš o njima. O, santa simplibus. Ovo blažena glupost. Da. Samo tata kaže se o sancta simplicimus, a ne simplibus. Mala. To je baš plemenito sa njene strane. I dirljivo. Jel čuješ mamu? Dobro, ako bismo ovu stvar stavili na glasanje, što misliš? Ko bi izgubio? Ja, pretpostavljam. Jeste. Slušajte vas dve, ovo nije radnički savjet da se glasa, ovo je kuća, porodica. U osnovnom radite šta god hoćete. Samo da znate, ja vas dve u ovoj stvari ništa ne razumem. Šta ćeš, jazinč generacija? Kada si zapeo sa ukrštenim rečima? Ja zapeo. Reci da ti pomogne. Domaća interpretatorka zabavnih melodija, Moni. Kovačić sa 2Č. Prvi put čujem. Šta sve ne stavljaju u te ukrštene reči, bogati? Ako negde zapneš, samo reci. I ja sam tu. A šta ti imaš konkretno protiv mene? Ja? Da. Mi te obožavamo, kao što i sam znaš. A što ti onda uvek praviš pametnije od mene? Ti si naša mala ja. Aj. Dobro. Kad si bio kao ja, da. Da li si i ti nekome pomagao? Imam li pravo na iskren odgovor? Što ne odgovoriš detetu života? Imam li ja pravo na ćutanje? Znači, nešto kriješ. U redu, u budući ću i ja da ćutim. I mama, opšte ćutanje. Sviđa ti se rešenje? Jesam. Pomagao sam jednoj školskoj drugarici, isti slučaj sa roditeljima, a bila je i bolesna. Čak sam i krao iz kuće i iz jednog magazina. Krao ti života. Pa nije valjda. Namirnice, bio je rat, a to je bio nemački magazin. A, mora se priznati, ratne krađe se razlikuju od mirnodopskih. Šta ti kažeš, cecu? Tatice, bio si sila. E, baš se ponosim tobom. Samo da ne govoriš latinski. E, sad ćete vas dve da čujete nešto što ne znate ni ko je napisao, ni kako se zove. Jer meni treba moćna reč, jer meni treba odgovor
ili ljubav? Svakidašnja Jadikovka, Tin Uljević. E, ova današnja omladina. Još ćeš mi zabraniti da rešavam ukrštene reči. Ni pomena. Ajde sad idi pa pleti za te tvoje Kineze da ti se ne nahlade. Pa nisu Kinezi, tatice, Sijamci, kao sijamski blizanci. Samo da nam ti ne nazajdeš ljubavi. Ovo je pristojniji, bar čuti. Ostavi ga na miru. Ko da si dete, Bože? Ja bih izišao. Kuda? Da prošetam. Ni makac. Mm-hmm. A ti, Boško, ide da nađeš posao. Ti u stvari Boga moliš da ga ne nađeš. Dobro. Kako ti kažeš? Ula, ti je što si? Tata, budi miran da te očešljam. U redu, sine, stojim ti na raspolaganju. Tako, a sad da te očetkam, da mi ideš ureda na posao. Kako ti kažeš, sine? Milane, sine, dođi, majka će danas da ti kupi nove farmerke. Ove ti više nisu ni za šta. Mama, divna si. I bind jaknu. I košulju, mama. I to dve. Saša, sine, tata će da ti kupi 6 košulja, 4 para pantalona, 6 vidjakni. Tako sam raspoložen. Znam gde ćemo da kupimo. Pa znam i ja, u komisionu tamo je najbolja roba. Da, da. Tebi će, Milane, sine, majka da kupi novo odelo i 10 novih košulja. Tata, sačekaj samo da se obučem. Čekat ću te, sine. Moj Milane, jabuko sa grane, jabuko sa grane, moj Milane, što sam danas raspoložen. Višnjičica rod rodila, višnjičica rod rodila, od roda se polovila, nemoj moju, a piju da prođe, nemoj moju, nema višnju ko da bere, moj Milane, novom stani, maranicom, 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 višnjičica rod rodila. Neka čuju svi da si tu šmari, svi da si tu šmari.